Imao sam jedan početak govora koji se rapidno izmenio kada sam slušao ovaj TED govor od malo pre i koji je govorio o tome da li ćemo mi uopšte moći da razumemo naše praunuke, kako će njihovi umovi funkcionisati i da li će oni zaista biti na nekom novom, ako bi se na šumadijskom rekli, levelu razumevanja. Ono od čega sam ja pošao prilikom pravljenja svog govora je bila sledeća stvar. Naime, prvo, hipoteza od toga da li ja mogu da napravim sposobnjakovića od Tobsona nije poenta ove priče. Priča je samo o tome kako mi možemo da živimo normalno u jednim vremenima koja su potpuno promenjena u odnosu na ona koja su bila do sada. Verovatno ste čuli za Lewisa Carrolla, tako, koji je napisao Alice u zemlji čuda. I verovatno onaj koji je čitao se seća hipoteze Crvene kraljice, koja kaže Alisi, ukoliko želiš da ostaneš u mestu, moraš da trčiš najbrže što možeš. E to je prokletstvo modernog vremena. Da ti možeš da ostaneš u mestu samo ukoliko daješ sve od sebe. A paradigme su tu da bismo ih ispitivali, zar ne? Znači, paradigme su tu da možemo da ih promenimo. Paradigme su tu da se zapitamo, ok, a šta ako bismo upravo u ovom ubrzanom vremenu naučili kako da usporimo? Zar naši praunuci koji će doći ovde nakon nas, nakon 50-100 godina, zavisi kad se ko bude ženio i koliki nam bude životni vek nakon 2020. godine, da li će oni živeti jednim potpuno brzim i ludim životom u kojem neće imati vremena ni za šta, ili će sa druge strane naučiti kako da jašu na talasima promjena 21. veka? Moja priča počinje na MIT-u, kao i malo pre, u radnoj sobi jednog profesora koji se zove Michio Kaku, verovatno ste čuli za čoveka, napisao je sjajnu knjigu koja se zove Fizika budućnosti i koja najavljuje da će za 10 godina od danas neka zanimanja postati potpuno bespotrebna. To su zanimanja poput fizičkih poslova, to je prilično bespotrebna, zanimanja poput fizičkih poslova ili zanimanja poput administrativnih poslova. Dok će sa druge strane neka druga zanimanja poput kreativnih, kulturnih, intelektualnih ili mnoga druga koja sada još uvek ne postoje, ona će tada biti u jeku tražnje. Poslije će prava pravcata jagama za njima. Kaže se da na tržištima rada budućnosti da će postojati ovako jedne dve sfere. Sa jedne strane bit će jedna velika deponija. Da će čamiti svi oni koji su mislili da je okej da završe školu. Da će oni čekati svoju priliku, kukati zato što nemaju radna mesta, kukati zato što ne mogu da rade posao za koji su školovali, govoriti ja sam inženjer, imao sam 10 na ETF-u i tako dalje. Oni će jednostavno čamiti i kukati, to će biti njihova gorka i tužna sudbina. S druge strane, kaže se da će postojati nešto kao rajski vrtovi za sve ljude koji će biti sposobnjakovići modernog doba. Za sve ljude koji će znati i umeti kako da primene sve moderne veštine, sve veštine da bi dobili ono što zaista žele. Okej. Mi živimo u jednom vremenu u kojem će doći do jedne prilično dramatične promene. U narednih 10 godina, 15 godina, svet će biti jedno potpuno drugačije mesto zbog svih ovih tehnoloških inovacija kojima smo danas slušali, u kojima slušate i gledate svakodnevno putem svih medija koji nas danas okružuju. Doći će do jedne dramatične podele društvenih elita. Nestaće neke stare, a nastaće dve potpuno nove društvene elite koje sam ja poetično za potrebe ovog predavanja nazvao sposobnjakovićima i tupsonima. Sposobnjaković će biti oni koji će biti aktivni društveni učesnici, oni koji će se hvatati u koštac sa svim društvenim promenama, graditi svoje sposobnosti, raditi na sebi, oni će biti aktivni nosioci promena, dok će sa druge strane oni ljudi koji budu bili pasivni posmatrači postati tupsoni. E sad, nije uopšte pitanje da li će ta podela biti nasilna. Ne, neće biti nasilna. Da li će neko biti sposobnjaković ili tupson, bit će jednostavno stvar toga kako mi živimo. Sposobnjakovići žive na jedan način, tupsoni žive na drugi način. Sposobnjakovići žive tako što traže, oni se razvijaju nas svakodnevno, oni uče, oni pohađaju razne treninge, dok tupsoni sa druge strane, oni imaju jednu neobičnu sposobnost, a to je da kreativno gube vreme. Koje su to zapravo, mi možemo da pronađemo tupsone u našem okruženju? Koje su to osobine tupsona? Tupsoni na prvom mestu, oni uče veoma površno. Oni smatraju da će stvari biti okej.
Oni su površni, oni su nedosledni, oni misle, njima u životu u principu sve smeta. Oni su pripadnici takozvane cool kulture, koju takođe možete da prepoznate u mainstream medijima, koju je 1974. godine, još davne 1974. godine, opisao naučnik Konrad Lorenz, koji je dobio Nobelovu nagradu iz psihologije i koji je rekao da će doći vreme tamo negde pred kraj 20. veka, kada će doći do takve podele gde će jedna kategorija ljudi sa jedne strane biti veoma rezistentna, veoma otporna na sve pozitivne draži koje imamo. Bićemo otporni na sve nove pronalaske, na sve nove proizvode, na sve, i tražit ćemo stalno novo, više i dalje, i bit ćemo nezasiti, i što će biti jedan pravi procvat potrošačke kulture. S druge strane, postaćemo jako otporni na sve draži koje su izazov. Vi danas u američkoj industriji lekova postoji jedna farmaceutska kuća Merck koja daje test proizvode za one ljude koji žele da probaju neke lekove koje recimo deci daju koncentraciju dok uče. Možemo da popijemo pilulicu, da imamo koncentraciju. Da popijemo pilulicu, da budemo srećni. Da popijemo pilulicu, da nam beba bolje spava. Da popijemo pilulicu, da mi bolje spavamo. Da popijemo pilulicu, da nemamo nikakvih problema u svom životu. Jednostavno, mi danas, odnosno tupsoni danas žele da postoji jedan jednostavan lek za sve, a to je linija manjeg otpora. I to je ono što su prethodni govornici govorili, da postoje ljudi koji jednostavno žele da ostanu u svojoj zoni komfora po svaku cenu. Sa druge strane, imate sposobnjakoviće. Ko su sposobnjakovići? Sposobnjakovići su ljudi koji uče stalno, koji uče od svakoga, koji uče na svakom mestu i koji uče uvek. Oni imaju uzore. Oni imaju i pozitivne i negativne uzore. Njihovi pozitivni uzori od njih uče kako da razmišljaju, šta tačno da rade, koje korisne strategije da primene. Od negativnih uzora uče šta ne treba da rade. I kaže se da pametan čovek uči na svojim greškama, a još pametniji uči na tuđim greškama. Znači, šta je poenta? Sposobnjakovići su ljudi koji uče stalno, ali sposobnjakovići nisu štreberi. Oni su veoma daleko od štrebera. Sposobnjakovići veoma znaju da se opuste. Oni uče sve od materijala za fakultet do free climbinga. Oni uče baš sve. Znači, sposobnjakovići, oni imaju misiju. Videli smo jednog prethodnog govornika koji je govorio o tome kako njega škola zaista nije interesovala, ali sa druge strane imao svoju misiju i postao je suvlasnik netokracije. Znači, on je jedan klasičan sposobnjaković. Znači, sposobnjakoviću su oni ljudi koji ne dele život na posao i na opuštanje, ili na posao i na zadovoljstvo. Oni nađu stvar koja ih jako interesuje i onda se nje drže. I pitanje je, kaže, kada sposobnjakovići prestanu da rade? Nikada. Oni veruju da su mogućnosti nedokučive i bezgranične. Ono što je interesantno je da sposobnjakovići nisu plemstvo. Neko se ne rodi kao sposobnjaković. To ima udela genetika, ima udela okruženja i tako dalje, ali mi se ne rodimo kao sposobnjakovići. Sposobnjaković je pitanje treninga. Kaže, kada taj trening počinje? Kaže, počinje jako rano. Kaže, kada rano počinje? Počinje, recimo, u prvom razredu osnovne škole. Kaže, da li počinje ranije? Počinje za treću godinu, kada je prvo cvetanje neurona. Da li počinje pre treće godine? Počinje. Kada počinje obuka za sposobnjakovića? Obuka za sposobnjakovića počinje u šestom mesecu gestacije. U šestom mesecu kada embrion, odnosno fetus u maminom stomaku, kada beba počne da čuje. Čak imate neke veoma napredne edukativne sisteme koji imaju takozvano prenatalno obrazovanje, koji bebu, dok je još uvek u stomaku, uče, po znacima navoda, nekim stvarima. Mi u porodici imamo 4 dece. Imali smo interesantan eksperiment gde smo svakom detetu, dok je bilo u stomaku, puštali određenu muzičku numeru. I kada se rodi, kad mu pustiš numeru, ono tačno prepozna tu numeru i smiri se u momentu kada čuje tu muzičku numeru. Znači, osposobljavanje sposobnjakovića počinje u šestom mesecu gestacije. E sad, kako god bilo, svet oko nas je mesto koje se menja brzinom svetlosti. Mi u toku jednog dana, kao što je prethodni video rekao, kroz svoju glavu proturimo onoliko informacija koliko bi jedan prosečan čovek proturio kroz svoju glavu za ceo svoj život, pre recimo 150-200 godina.
Ono što jeste jako važno je da svi shvatimo da se sada nalazimo na jednoj velikoj prekretnici. Na jednoj velikoj prekretnici u kojoj će se postaviti pitanje da li ćemo mi sada, pošto imamo svu metodologiju, pošto imamo sve što je potrebno da pravimo, da aktivno učestvujemo u pravljenju društva Sposobnjakovića, da li ćemo se preuzeti te uloge i početi da radimo to ili nešto drugo. Vidite, mi sada ulazimo u jednu potpuno novu eru i to će biti evidentno za 5 ili 6 godina. Recimo, kada su se dešavale neke velike promjene kroz istoriju, na primjer kada je počinjala industrijska revolucija, bilo je pitanje kako mi sada katalizujemo promjenu čitavog tog naroda. Šta mi treba da uradimo da bi se narod što brže uklopio u te velike promjene koje su naišle? I šta su tada napravili? Napravili su tipsko obrazovanje, napravili su javne škole. Te javne škole jesu bile prilično uštogljene, jesu bile prilično nekreativne, jesu ljude poput Einsteina ili poput Thomasa Edisona izbacivali iz škole govoreći da nisu dovoljno inteligentni da prate nastavu. One jesu bile takve kakve jesu bile, ali sa druge strane one su bile potpuni odraz vremena tadašnjeg. I one su uradile sjajan posao. Bili su zadovoljni i industrijalci, bila je zadovoljna vlada, bili zadovoljni zaposleni, makar je do prvih revolucija posle toga se sve raspalo. Ono što je pitanje sada je da li će moderno društvo uspeti da iznese na svojim plećima promjenu modernog obrazovanja. Da li je ovo obrazovanje koje imamo nešto što je dovoljno dobro da sada male ljude, buduće odrasle ljude, obuči nekim veštinama i znanjima koji će im zaista značiti prilikom surfovanja na talasima promjena budućnosti. Da li je zaista da je normalno da mi danas imamo takvo stanje u našem obrazovnom sistemu, ne samo kod nas, širom sveta, gde niko ne voli da ide u školu. Ljudi vole da se obrazuju, ali ne vole da ide u školu. Da li je to nešto što je skroz okej? Naravno da nije okej. Okej, onda ćemo reći, dobro, ukoliko to sada nije okej, ako mi ne možemo damo odgovor na ta pitanja, pa zašto ne odemo u Švedsku, oni imaju dobro obrazovanje, ili u Norvešku, ili zašto ne odemo u Singapur? Tako stvari ne mogu da se reše. Zašto? Ono što imamo sada kao obrazovni sistem je posljedica jedne dugogodišnje političke kulture koja se jako sporo menja. Ako hoćemo da promenimo političku kulturu, mi moramo da radimo barem 100 godina. Barem da imamo 3 generacije ljudi koji će težiti ka istom cilju, raditi slične stvari na sličan način da bismo nešto promenili. Nemoguće je na kratak rok promeniti obrazovne sisteme. I onda kažemo, a zašto mi ne prepišemo od Singapura? Zašto mi ne prepišemo od Norveške? Zato što mi nismo nordijska kultura. Mi nismo kalvinistička kultura kao Švajcarci. Mi nemamo kulturu koja je daleko istočna kao što je u Kini, Japanu, Tajvanu. Znači, mi nismo ti ljudi. Naša kultura to ne podržava. Ono što mi treba da uradimo jeste da počnemo da menjamo svest ljudi, a kada budemo promenili svest, promjena obrazovnog sistema će biti jednostavno pitanje tehničke prirode. Okay. I onda, zbog svega toga, pošto sam ja odlučio da počnem da se bavim time pre nekih 15 godina, 8 godina, pre 8 godina smo napravili našu školu intelektualnih veština, ja sam počeo da se pitam, okay, kako ja sada, pošto ne mogu da računam ni na kakvu institucionalnu podršku države, niti bilo koga, kako mi možemo kroz privatnu inicijativu, kako mi možemo kroz privatni sektor sa privatnim kapitalom da napravimo nešto što će napraviti značajnu promjenu? Kako možemo da napravimo nešto što je, recimo, Howard Hughes, ne znam da li neko od vas čuo za njega, to je čovjek koji je otac moderne masovne avijacije, koji napravio avione koji lete iznad oblaka. On je veoma značajan za avio industriju zbog toga što je dramatično smanjio broj padova aviona usled turbulencija na niskim letovima, usled udara groma itd. Kao što je Howard Hughes napravio avione koji lete preko samih oblaka, iznad oblaka, ja sam se zapitao da li je moguće da napravimo sistem koji će pojedincu, učeniku ili studentu omogućiti kako on može da uči brzo i efikasno, nezavisno koliko je neko gradivo glupo i dosadno. Mi smo sistem napravili, okupio se tu jedan tim koji radi sada već nekih 8 godina. Napravili smo sistem koji daje odgovore na ova pitanja. Zapravo, to je tim koji je napravio jednu listu od takozvanih listu petovalentnih izazova sa kojima se susrećemo svaki dan u našim životima. Šta su to petovalentni izazovi? Petovalentni izazovi su 5 stvari, 5 pritisaka sa kojima se svako od nas u modernom društvu susreće. Prvi izazov je informatički. Danas, kao nikada do sada,
imamo abnormalno veliku informatički pritisak, što znači da se toliko znanja štancuje u toku jednog dana da mi apsolutno ne možemo da odgovorimo na pitanje, da pročitamo sve. Recimo, samo za u toku trajanja ovog predavanja će biti izdato oko 20 novih publikacija na svetu. U toku jednog dana bude izdato oko 15.000. Čovek prosječno za ceo život pročita 50 knjiga, na čitanje oko 200-300. Razumete? Nema šanse da stignemo sve. Na drugom mestu to je duhovni pritisak. Mi se nalazimo u jednoj žestokoj krizi gde su razne vrijednosti podeljene, a mi nismo našli nešto čime ćemo da zamenimo te vrijednosti. Na trećem mjestu to je jedan društveni moment gde sve postaje trka, od najranijeg detinjstva, sve jako kompetitivno. Sljedeći je biološki uzrok gde mi nismo više u skladu sa svojom biologijom, ne ponašamo se, dolazi do degradiranja nas kao fizičkih bića i na kraju peti izazov je emocionalni. Znači, mi ne možemo da hendlujemo, ne možemo da kontrolišemo, ne možemo da upravljamo, imamo balansirane emocije u celom ovom, svetu. Ceo svet se prema nama ponaša kao jedan veliki žrvanj koji želi da nas zdrobi i koji nas sve vreme pita da li ćeš preživeti i postati Sposobnjaković 21. veka ili ću te samleti i gde ćeš postati Tupson. Mi smo krenuli to da razrađujemo i došli smo do jednog programa koji danas super funkcioniše i koji obučava pojedince. I tu imamo programe za najrazličitije uzraste, od sad već krećemo od nove godine, od treće godine pa nadalje, do penzionera koji žele da preveniraju razne derogiranja mentalnog sistema i tako dalje. Znači, imamo program koji super funkcioniše. To je sa jedne strane. Sa druge strane, počele su i škole da nam traže programe da ih instaliramo kod njih. Iako s jedne strane postoji jako veliko nerazumevanje, jako velika rezistentnost, kod većine prosvetne populacije postoji jedan broj entuzijasta učitelja, entuzijasta nastavnika i profesora koji žele da probaju nešto što će njihovim đacima omogućiti da uče lakše i efikasnije. Jedna prva takva kvazi institucija koja se bavi rešavanjem ovog petovalentnog pritiska se nalazi na opštini Zvezdara u školi Despot Stefan Lazarević, gde 30 rođaka idu u školu i ukoliko roditelji hoće da ih kazne, oni kaže neće ići u školu sutra. Oni zaista ne veruju da je obrazovanje nešto što je loše. I ne veruju da tamo negde u Srbiji postoje neki ljudi koji zaista ne vole da u školu. To su deca sa ogromnim kvantumom znanja koji čitaju 3-4 puta brže od svojih vršnjaka i tako dalje. Imate ih na Facebooku, pronaći ćete ih. Znači, sve ovo jeste jedna divna i šarena priča koja pokazuje, i ako malo proguglate po internetu, vidjet ćete koliko postoje ljudi koji su kroz određeni trening doživjeli veliku transformaciju. Kada nekog naučiš intelektualno, emocionalno, duhovne, ne duhovne, nego socijalne i komunikacijone tehnike, da može da izvede ono što želi u realnom svetu, ti ćeš mu pomoći da se suoči sa petovalentnim pritiskom. I sve to jeste jedna divna i šarena priča. Međutim, ukoliko mi želimo da zaista napravimo neku veću promenu, mi moramo da odemo jedan korak dalje. U Srbiji postoji oko 800.000 dece koje se nalaze u osnovnoj i u srednjoj školi. Mi godišnje obučimo oko 5.000. I ovim tempom mi ne možemo da napravimo neku značajniju društvenu promenu, dokle god se ne desi jedna suštinska promena. A to je dok se ne desi da svi oni uspavani edukatori, preduzetnici, svi oni koji su završili fakultete psihologije, andragogije, pedagogije, učiteljski fakultet i tako dalje, ne počnu da uzimaju stvari u svoje ruke i ne počnu da zamenjuju prosvete dinosauruse. U tom momentu mi ćemo imati sljedeću stvar. Rodit će se jedna nova klasa preduzetnika i edukatora. Jedna nova klasa ljudi koji će biti ni malo nalik na klasične nastavnike i učitelje, jedna nova klasa koja će više ličiti na hipsterske konsultante, koja će voditi male grupe dece ili male grupe studenata i koja će biti stalno updateovana na tržištu znanja i davati nova rešenja. Znači, kada bude došlo do toga, a postoje svi pravni preduslovi da toga dođe jako brzo, pitanje je samo koji će od tih preduzetnika prvi da počne da radi, počeće formiranje prvih mikroobrazovnih institucija, prvih malih preduzetničkih, bukvalno kao malih preduzetničkih radnji koje će direktno u odnosu sa roditeljima i sa decom praviti Sposobnjakoviće budućnosti. E sada, znači ono što se tiče cele ove priče, mi kažemo, dobro, majmun vidi, majmun radi. Ko mi želimo da budu uzori naše deci? Alfred Marabijan, jedan veliki naučnik sredine 20. veka, je rekao sljedeću stvar. Mi kada nešto učimo,
Mi kada slušamo neko predavanje, samo 7% tog predavanja posvetimo njegovom sadržaju. 93% naše pažnje mi uvek posvećujemo tome kako nešto izgleda, kako nešto zvuči i kakav osjećaj imamo kada to radimo. Drugim rečima, mi kada nešto učimo, mi učimo od uzora. Mi učimo po tome kako neko nešto radi, a ne šta taj neko kaže. To znači da ćemo mi u budućnosti sebi morati da postavimo neka jako važna pitanja. A to je, prvo, ko želimo da budu uzori našoj deci i nama? Jer od toga ko su nam uzori, mi takvi ljudi postajemo. Na drugom mestu, ukoliko mi uspemo u narednih 15-20 godina da osposobimo puno ljudi da se suprostave petovalentnom pritisku, u kakvom ćemo svetu mi živeti? Kakvo će biti naše okruženje? I evo sada ovde, pošto ste svi ovde, ajde da kažemo, sposobnjaković, ljudi koji uzimaju stvari u svoje ruke, bave se nekim idejama vrednim širenja, ako svako od vas sada ovde, ono što je bio na početku intro govora u TED-u, ako svako od vas bude uspio da jednu osobu pored sebe probudi ili da još bolje da odgaji jednu ili dve takve osobe u svom budućem životu, ako budemo uspeli da probudimo po jednog sposobnjakovića, na šta će ličiti ovaj naš svet? I evo sada, dok stojimo ovde i pričamo i dok vas gledam i dok presabiram po glavi sve ono što su bile teme ovog predavanja, ja imam onaj dobar osjećaj u stomaku koji mi kaže da smo svi na pravom putu. Hvala vam.